Marko, pratim ove treninge, promukao si. Dosta, da tako kažem, pokušavaš da pokrećeš neka kombinacija, nova ekipa, dosta novih lica, čak i za tebe, a kamoli za nas, s obzirom da te nije bilo dugo, dve godine. Jeste, dosta. Neki koji bi trebali da iznesu priču su tu, koji su bili ranije, ali dosta mladih igrača, dosta igrača iz našeg pogona i dosta nekih momaka koji su tu, eto, na nekom, možemo i da kažemo, probnom radu, da vidimo koliki su njihove mogućnosti kroz ovih par treninga i kroz ove utakmice što nam predstoje. Moram da kažem da oni svi to dobro, dosta i podnose i dosta dobro prihvataju. Normalno ima tu stvari sa kojima se možda prvi put sreću. Teško je sve to uraditi u ovako kratkom periodu, ali eto, kažem, imamo sreću da imamo neki određeni broj igrača koji već ima iskustvo, koji ima iskustvo igranja u višem rangu i koji ima neki period iza sebe da smo radili zajedno na godinu dana, tako da bi oni trebali tu da budu ta pokretačka snaga. Ovi mladi momci da napreduju iz dana u dan i neki to podnose bolje, neki malo slabije, ali generalno moramo biti zadovoljni. Neću o prvim danima jer su bili takvi kakvi jesu i nije ti bilo lako i nisam želeo tad da te, da tako kažem, diram dok polako se kockice ne slože. Sigurno da su dosta doprineli i Filip i Bojan, ti sa njima razgovarao kad su se oni vratili i posle odmora i posle nekih, da tako kažem, njihovih stavova. Sve ipak postalo drugačije i počelo da podsjeća na ono ranije tvoje vreme. Pa jeste, rekao sam odmah na početku da su to igrači koji bi morali i sigurno jesu temelj ove ekipe i ovog kluba. S jednim velikim iskustvom i sa jednim pre svega stavom i karakterom i mnogo, mnogo znači. I Boža Mančić naravno i Božo, nisam pomenuo, i Petrov, i Strahinja. Tako je. Toti koji je tu lokalni momak koji ima neke probleme u poslednje vreme, zdravstvene pre svega, ali sigurno igrač jednog ogromnog kapaciteta i ogromne lepeze nekog talenta koji samo on može da donese, ali eto, nadamo se da će on biti tu. To su sve otprilike momci koji su odavde i koji znaju i osjećaju klub, što je jako bitno, i to negde ne može se kupi, to je neko bogatstvo koje Radnički trenutno ima. Opet kažem, ima veliki broj tih mladih momaka koji su velikom većinom odavde, koje bi morali da nađu sebe u ovoj priči, da probaju da tu situaciju koja se desila tim ispadanjem iz lige iskoriste najbolje za sebe. Ja sam im to od prvog dana rekao da ta njihova mladost, ta situacija da Radnički tu gde jeste, odnosno u tom rangu, i moranje da se stave dva mlade igrača u sastavu u svakoj utakmici, treba da bude jedna velika prednost za njih i da i tu klub može možda da dobije, ako je situacija takva da smo kad se od rang niže svi gledaju nekako negativno, ali možda ćemo u ovih godinu dana dobiti dva ili tri mlade igrača odavde koji kroz ovu ligu mogu da iskoče, mogu napraviti možda neki iskorak. Sve to, kažem, opet može, možda najviše i jedino je do njih, kako će primiti informacije, kako će podneti opterećenje i kako će sebe videti, da li kao neke momke koji će se zadovoljiti da budu na tom nivou ili će da odu korak dalje. Siguran sam da mogu. E sad ćemo videti, ali kažem, opet ovih 4-5 momaka koje sam nabrao bi trebali da budu i jesu sigurno temelje ove ekipe. Doveli smo jednog mladog golmana, evo, koji iz treninga u trening onako malo po malo raste, koji ima dobar potencijal, jako je mlad. Normalno da ćemo naći još jedno koji bi iskusniji uz njega mogao da nosi tu priču, i mislim da ćemo ovako polako, ali sigurno, onako kao što smo radili ranije, sklopiti taj, što kažemo, mozaik i napraviti korektan tim.